poena, ako sa tým vplyvom posto poena, čo treba spraviť, između poena. Aggressive, controlled, and in sync with ourselves. Our mind and body are in harmony. Our chemistry is right. The challenge response is learned. And the chemio telo, hormoni, sve radi kako treba, ali to se isto izgrađuje. Znači, to pozitivno razmišljanje dovelo vas je do toga da budete pozitivni, u tom stanju možete normalno i da se krećete i da razmišljate, je li tako? Znači, taj vest ste uspeli da skinete, da li na silu ili na neki drugi način, ali kažem, kad dođe do tog vesa, probajte bilo šta, nešto što niste da tada radite, napravi pauzu, idi po peškir, pevaj neku pesmu u sebi, znači svako može da nađe nešto što mu pomaže u tim momentima. Koji su komentari dece koji se često čuju kada ne krene baš dobrim putem. Zašto se trudim kad ću i onako da izgubim? I kad se trudim, ništa mi ne ide. Zašto se trudim kada mi ne ide? Ja ne znam da igram tenis. Igram loš i nikad neću igrati dobro. Moj servis nema šanse da proradi ceo meč. Komentari recimo kako krene na meču, misle da tako će biti ceo meč. Umjesto toga, pozitivne reakcije, hajde. Pozitivne reakcije, to je najbitnije. Hajde, možeš ti to, nema veze, idemo dalje. Setiš se nekih dobrih mečeva, setiš se onoga što dobro radiš, ono što je tvoje oružje, jel tako? Sigurno ima nešto što dobro radiš i što može da ti... U sebi govoriš hrabro, ajmo hrabro Reten, ajmo hrabro. To su neke stvari uvek koje te onako... Ne treba po meni biti kukavica, treba uvek gledati da odigraš hrabro, da odigraš svoj neki najbolji tenis, da daš svoj maksimum, koliki god je on u tom trenutku. Jednostavno, nekad nećeš moći da odigraš i 20% svoje igre, ali ako ti je to maksimum u tom trenutku,